Ljudi, krenu u studiju Mukadar, znači morate obećati odmah sad da se niko neće smejati i nikome neće vređati. To bi me jako puno povredilo, jer... Video brate odmah jemate, video brate odmah poruke. Brate lude. I hoću li biti sad gas. Šaljemo mu sliku, ja vam neću reći šta je brat odgovario, ali tu nešto piše. Prošle godine malo ranije, tipa u julu sam uradio svoj prvi baskat, ovo je drugi. Ne znam kako vam se čini, moram to uraditi kad se farbate na duže vreme. Morate obnoviti kosu, ovo je najbolji način za to. Vi sigurno možete pisati vaše mišljenje u komentarima, sviđalo vam se ili ne, kosa će uvek narasti opet, vratit ću se da budem lep i sladak dečko. Ali ono što ćemo mi danas raditi je pitati najpoznatije poznate ličnosti, mislim to je malo čudna rečenica, poznate ličnosti da ocene i šta misle o mom baskatu. Naravno, kao i uvek, poslije ćemo poruke i vidjeti ko će od njih odgovoriti. Kada su pravila jasna, ostalo je samo još jedno, a to je da lajkujete ovaj video, ako je video stigne do 8000 lajkova, ofarbat ću ovaj baskat, znači bit će plavi baskat i to će biti ovako game changer, samo će ga zavrnuti, bacamo se na poruke. Ja sad ne vidim sebe, pa je ono okej, brate, nisam toliko čudan, ali vi koji me gledate, vratno sam čudan, malo mora vremena da prođe da se naviknete, ali poslije će biti, Deni brate, to ti je najjača frizura ikad, verujte mi, znam ja šta je priča. Prvi čovjek koji ću danas pitati za mišljenje je Vojan. On ima kratku kosu, tako da ne bi trebalo da mu ovo bude loše iskreno. Evo vidite, pa tu smo brat, otprilike i on ima takvu kosicu ko ja, brate. To je to brat, sad smo isti, sad sam Vojaž. Dosta vas mi pita za mišljenje o Vojažu, već sam bio rekao, veliki respekt, pratim ga od same nule, nemam šta kažem. Dokaz da trudi rad se uvijek isplate i samo napred, nadam se će tek biti najjači. I nadam se će jednog dana otići worldwide, jedan od onih koji može to postati. Kada uđem u chat sa Vojažom, vidite da se ja dopisivao s njim pre, tu sam neke stavio storije za njega, on me pitao tu nešto za edit, ovo ono. Tako da vidi moj chat, tako da sad kad mu pišem poruku, postoje velika vjerojatnoća da će odgovoriti. Za početak bi bilo dobro mu pustim jednu sliku. E, brate, snimam neki video gdje poznati ocenjuju, daju mišljenje i neku ocenu o mom baskatu, pa rekao Hrvo tebe da pitam jer znam da se ti već dugo šišaš na kratku. Vojažu ću pisati kao da se znam s njim, zato stavljam da kažem ovo smelić i sve i rekao sam mu da snimam video, tako da posjećem ovo. Ovo je slika koju ću poslati, nisam nešto baš ruže, nisam ni neki šmeker, sad Bog zna. Kaljamo to Vojažu i čekamo da imamo šta će reći, da će odgovoriti. Nadam se će odgovoriti i dati pozitivnu ocenu. Sljedeća redu je Desingerica. Ako se tako piše, Desingerica, treba bi da iskoči, evo ga. Dragomir! On se zove Dragomir! Nemoj! Nemoj! Desingerica se zove Dragomir. E, braćala moj, uradio sam svoj prvi baskat. Evo da te pitam za mišljenje. Valjalo ovo nešto i hoću li biti sad gas? Op, to kad smo ga pitali, šaljemo mu slikicu i čekamo da vidimo šta će govoriti Desingerica. Deni, šta miš o njemu? Brate, mislim da ponekad malo too much gura demone u celu priču, ali mi se sviđa njegov stav za novinari i za debile, to skroz okej, što se tiče njegove muzike, ne podržavam, ne volim i nisam taj gas. Pa koliko ti imaš godina? Pa 4. Sljedeće redu je Nući ovdje. Znam, brate, morat će Nući da odgovori, jebam li moja miš? E, Nući, brate, šta misliš o mom prvom baskat, snimam neki pa sam teo da te pitam. Šaljemo mu sliku, znači veoma prosto smo ovdje napisali. Nući, brate, šta mišljamo po ovom prvom baskatu, snimam neki video pa sam da te pitam da oceniš ovaj moj bazlup. Opet kažem, vi vaše ocene i vaše mišljenje možete pisati u komentaru. Pa ono, ne znam, nekome će svijeti, nekom neće, ne može se nikad opasti svima, tako da, koga je? Aj, pitat ću ljudi jalu brata da vidimo šta kaže. E, brate, jalo, šta misliš o ovom baz kad snimam neki video, pa ako možeš reći svoje mišljenje i neku ocenu? Vezio, ja svima šalim se neke ljuče, mislim sam gej, brate, nisam gej, ja budu nego pitam ono naš, pitam čovječe da kažu reperi šta misle o baskatu, imao tu nešto ili sam se zajebo ko njih. Naravno da postoje velika šansa da će mnogi vidjeti poruku i odgovoriti u narednih 4-5 sati, 6. Ja sad snijem video i sad ko odgovori, to ću sad pokazati u ovom videu. A ako bude neko odgovorio da kaže malo kasnije, sutra, preko sutra, za 10 dana,
to ćemo reći u sljedeći video, gdje ću vratno nešto raditi slično ili nekom pisati poruke ili ocenjivati. Tu ću vam reći da su ostale poznate ličnosti rekle o mom baskatu. Ako će da idem na Omegle ovakav sa baskatom, odmah pišite u komentare, to je jako dobra fora vjerojatno za klip. Tako da pišite da li želite da idemo, da pitamo ljudi šta misle o baskatu na Omegle i kako sad izgledam, to jest devojke da pitam, razumeš? Pitaću ljudi Henija. Znači, ja mislim da sam Heniju bio slao neku porku da je on bio video nešto, stani da vidim. Stani da vidim, brati, stani. Evo ga, ljudi. Au, on me iskulirao, brati. Gle, ovo, šta sam ja pisao, brati, šta sam ja radio, druži? Ne vezi, ja pitat ću. O ovom baskat luku. Ne, staj bos. Snimam video gdje pitam poznate ličnosti da ocene moj baskat. Op. I naravno postit ćemo mu sliku baskata. Malo je, brat, moramo da obrišem ovo što sam gore slao, brat. Če obrišu sam ljudi ovaj porke što sam bio slao gore da se ne brukam. Znači, pitali smo Henije, vidjet ćemo šta će reći Henije. Da ja imam kvakicu ono da sam platio, mnogo njih bi odgovorilo sigurno, ali nikad neću platiti kvakicu, nikad neću platiti verifikaciju na Instagramu, makar ne za šta bilo na svetu, jer su debili, jer su sjebali to da svaka budala može imati, ako ne kontate i možda neki ne znaju, vi sad možete imati 100 followera, možete platiti tu kvakicu na Instagramu, oni koji su dobili pre ne moraju da plaću, ali svako naredni mora da plati kvakicu na Instagramu i mjesečno se preplaćuje, tako da sranje. Pitaću klinca, brat, smo ja stalo nešto? Nisam, dobro. E, brati, radio sam baz, valjao ovo nešto je, pustimo mu slikicu i to je to, znači Đorđe je odgovorio. Idemo dalje ljudi, kog bi sljedeći mogao da pitam, sljedeći na redu je Devito Anonimo. E brate, radio sam baz kat pa sam hteo da te pitam za mišljenje i ocjenu, snimam neki video za YouTube. Se u 2 sekunde pita poruka, nema ja da ga tupim. Nema ništa, brate, za 2 sekunde se pita neka poruka i čao. Znači, čao. To je to, brate. Evo ga, Luk. Tako je, nisam toliko loš, brate. Ja mislim da ova bradica kad poraste još više će biti dobro. I ako imam bradu u celu, mislim da može biti duplo bolje. Vidjet ćemo. Tako da, da li da pustim bradu još, šta mislite ljudi? Uglavnom, šaljem ovo Devitu i to je to. Pitaću brata Lazija također. E, buras. Valjal li kurcu ovako ili sam se zajebo za ceo život? Evo ga ljudi, znači pitao sam i Lazija, da vidimo šta će reći. Lazija znam dugo, tako da Lazy je velika bratina i da vidimo šta će mi pitati. On će sigurno odgovoriti, samo možete to biti večeras u... Evo ga video odmah, ma brat Lazy je brat, znači odmah je video poruku, tako da nećemo mu ništa sad. Dobro je, kaže. Kao što vidite ljudi, poslom poruke i sad idemo sa revealom da vidite šta je ko odgovorio za ovih 5 minuta koliko snimam ovaj video. Opet kažem, ako neko bude odgovorio dok ne izbacim ovaj video, onda ću ubaciti taj deo, ako ne, to ću vam reći u nekom sljedećem videu. Lazy kaže, dobro je, stavio ove kvake metalne i napisao i ja stako šišam. Zna brat priču, znači, stavit ćemo mu rakete i to je to, brate. Sljedeći čovjek koji je odgovorio, kao što sam bio i rekao u početku, je Vojaž. I prema što vam pokažem šta mislite, šta je Vojaž rekao, brate, za baskat, da li je hejt ovo ili je rekao 10 od 10? Vojaž je napisao 10. Mora sad jedan gangsta hod. Pošto je Vojaž rekao 10 od 10, mislim da nema potrebe da dužemo dalje ljudi, mislim da je sve jasno. Luk je pokidao, bukvalno je predobar i hvala svima što ste gledali video do kraja. Lajkujte ovaj video, kliknite subscribe, jako puno bi mi značilo da dođemo do 150k suba, to jest do nove godine. Naravno putujem u, za malo da kažem gdje putujem jebote, pišite u komentarima gdje putujem, onaj koji pogodi dobit će moderatora na live-u, putujem. Za sad trenutno 10 dana, evo čekam da vas snimam najveći kontent od tamo, a mi se vidimo u sljedećem klipu uskoro. Okej ljudi, ovaj klip sam snimao juče, kao što sam rekao, ako neko odgovori reću vam to odmah. Pogodite šta, dobio sam poruku ni manje ni više nego od Desingericu. Druže! Nisam htio da otvaram odmah, samo sam vidio da stoje dve poruke, tako da sad ćemo otvoriti. I piše da